Dobar dan, poštovani čitaoci večernjih novosti, dobar dan posetioci našeg sajta Novosti.rs i dobar dan gledaoci televizije Happy. Iako ste navikli da se na televiziji Happy štampa prelistava tako što Irina Vukotić ili Milomir Marić najave emisiju, ovaj put ja kao urednik ekonomije u večernjim novostima ću da promenim ulogu i da zamolim Irinu i Milomira da budu moji gosti. Mnogo je zanimljivije ovako. Sa zadovoljstvom. Vrlo rado. Malo da odahnemo. Pa je li lakše postavljati pitanja ili je lakše odgovarati? Sad ćemo da vidimo. Pa šta planirate? Irina, nova godina je tu pred nama. Planiram da prvo pojedem sve ovo posle jutarnjeg programa, a onda i za novu godinu da se odmorim. Nećete imati problem sa linijom? Ja mislim da neću. Jel' tako? Ja se nadam. Nešto je jede iznutra. Ne, daleko od toga. I ona može da jede koliko hoće. Nije, nego imam pravo se hvalim sa tim metabolizmom i sa tom dobrom genetikom, pa mogu da jedem. Naročito za novu godinu. A koliko vežbate? Vežbam. E, pa to je možda ipak tajna. Uz genetiku malo i vežbe, to je idealna kombinacija. Ja imam nesreću, samo bildujem mozak. I onda mi se prima svaka hrana. Kažu da ste vi jedan od najvećih čitača kod nas, da gotovo ne postoji knjiga koja se izda na ovim prostorima, a da je vi ne progutate za dan, dva. Što trenutno čitate? To je moja tragedija. Pa uvijek čitam 4-5 knjiga ovih novih, starih. Evo, recimo, čitam jednu knjigu koju sam davno pročitao, sad zaboravio. To je od Hamiltona, intelektualci i fašizam. Kako pojedini ljudi od stila i Ernest Inger i Curcio Malaparte i Heidegger postaju zastupnici fašizma, zastupnici jednog represivnog sistema. I oni oduševljaju, niko ih ne tera za to, nego oni tu nalaze neke spasonosne ideje za sudbinu svog naroda i sudbinu čovečanstva. Ali mi smo toliko puta bili razočarani u dostignuća demokratije, tako da sada smo u fazi u Evropi kada jaki ljudi dolaze na čelo pojedinih zemalja i oni uspevaju da urade ono što su demokrate prethodno zabrljale i kompromitovale. Njima je bila usta puna demokratije i puni džepovi para. Za narod uopšte nisu razmišljali. Dovoljno je bilo da se zaklinju u demokratiju. Evo vidimo lidere u istočnoj Evropi koji u ovako dramatičnim vremenima novog hladnog rata uzimaju sudbinu svog naroda u ruke, tako i u Mađarskoj, tako i u Slovačkoj, tako vidimo u Poljskoj. To su zemlje koje jako brzo napreduju i stvorili su jedan život ljudima. Evo vidimo šta se dešava u Rusiji sa Putinom posle te nazove. Dakle, jednostavno ti snažni lideri su u stvari temelj za neki progres. Pa, pokazalo se da je to tako. Evo, mi kad smo bili mladi, čitali razne knjige i verovali smo da samo demokratija da pobedi ove komuniste i da će sve da procveta u Srbiji. Ja sam se nadala nekim novogodičnim temama, ali pali ste pod uticaj Marića i odmah smo krenuli sa politikom. Pa ja sam htio da vidim što Marić čita, ali Marić očigledno čita nešto ozbiljno. Međutim, tu je negde neka disproporcija. Ne, ja čitam žutu štampu. Da nema tog đubreta, ja ne znam šta bi čitao. Jel tako? Čitao bi te ozbiljne knjige da me zaboli glava. Pa da. Tako rečemo, čitam sve ove najodvratnije. U stvari, tu je tajna kako ste postali kralj realitija, jel tako? Čitali ste previše ozbiljne knjige, onda da biste se zabavili. I onda me zabola glava i meni je bila potrebna. Je li prestala da boli? Ne, sad je prestala. Čim sam se ubacio u ovu žutu štampu. A koji je vaš izbor? Starleta ili akademik? Pa uvek sam pametnije stvari čuo od starleta. Je li tako? Mnogo više nego od akademika. One su meni bile prozor u svet. One su muze naših najmoćnijih ljudi, političara, tajkuna. I one se njima ispovedaju. Čak ni popu se ne ispovedaju tako. I tako da ja od njih saznajem. Dakle, oni imaju snažnu društvenu ulogu. Da. Šta njima ispričaju na jastuku, to nema ni jednim novinama. To samo ja znam. I one. Sjajno. Recite mi, kad ste posle put bili u pozorištu? Pa idem u pozorište, ja sam volio pozorište, nego... Šta ste posljednji gledali?
Ja sam Anu Karenjinu. Sa Hilibardom i preplakale smo celu predstavu. Evo, recimo, Anu Karenjinu je gledala Irina moje ime i ona ode i meni prepriča. I kao da ste bili. I onda i Marić mora da plače. Ja mu tako to emotivno ne, ona prepričam. Samo mene traži da plačem kad mi prepričam nekoliko. Možemo da se dogovorimo posle emisije da mi ispričate kakva je bila pa da i ja se pridružim suzama. Može, dogovorim. Ali ja nekad sam jako volio da idem u pozorište. Više nije pozorište po mom ukusu. Ja sam volio ono pozorište uzbudljivo vreme Poliškog teatra, Ljubiše Ristića, tih spektakularnih predstava koje su obeležili jednu epohu u oči ove jugoslovenske kataklizme. Tako... Onaj deo koje su deca komunizma... Da, takvih predstava više nema, tako da Ljubiša Ristić uglavnom te meni predstave prepričava kad se nađemo u kafani i tako, ali ja sam bio spreman da zbog divnih premijera idem i u Zagreb i u Ljubljanu i u Skoplje, u Split, gdje god su igrane te predstave. Evo, Splićani su počeli da dolaze ponovo u Beograd. Pa da, evo, išao sam letos. Ali na utakmice, recimo. Išao sam letos na premijeru. Odlično. Gospode Glembajevih u Dubrovniku, gdje je igrao Peđa Ejdus. To je izgledalo kao predstava o Todoriću. Znači, ondašnji ti hrvatski bogataši, znači, kao sumrak, Glembaj je bio kao sumrak... Stvar, glavni Glembaj je bio Ivica Glembaj. Da, je bio Ivica Todorić i baš se to poklopila ta predstava u Dubrovniku, to je jedna divna kuća, moderna galerija preko puta Excelsiora, nekad kuća Bože Banca, čuvenog brodovlasnika. Posle je bila, nasledio je Vane Ivanović, mada nikad u nju nije ušao. I sad igrao je na toj divnoj terasi i kao da sam sagu o Todoriću, o nesretnom Balkanu, o njegovom usponu i padu gledao iz krvožene drame. Krvožene drame, sjajno. Happy televizija je narodna, je li tako, zabavna televizija. Uglavnom, narodna muzika je tu. Pa bih ja iskoristio priliku, Irina, da vas pitam, šta vi slušate od muzike? Šta trenutno slušate? Ja sam, trenutno slušam Katy Perry, ne svojom voljom, nego moja ćerka je opčinjena njom i tako. Inače, ja sam odrasla u Užicu i tad smo izlazili često i bilo je onako prestiž pronaći neke bendove za koje drugi nisu čuli. Slušao se Pearl Jam, Cult, naravno slušao se Stones i to. Ja sam odrasla na toj muzici onako jako dobro i bilo je jako bitno pronaći neki bend, ići na koncerte, svirke. Ja se sjećam kad sam došla u Beograd, prvo gde sam otišla na koncert Prodigija. Bila sam na svim koncertima koji su bili u Beogradu, ja mislim za sve ove godine, od Stinga, Phil Collinsa i tako dalje. Čak sam nedavno išla i na ovaj Despacito i to zbog ćerke. Inače, za svoj ukus uvek sam obožavala dobar rock, pop i dalje volim. Dok sam studirala, išla sam u Fest, tu su ono prave rock svirke, bile najbolje u gradu i još uvek su čujem, mada ne izlazim više tako. Eto, to je moj izbor, ali nije da ne volim da čujem dobru harmoniku kada je gost u našem jutarnjem programu i Rade Krstić i bio nam je... Ko još? Aha, juče Lepi Mića. Volim, naravno, da odem u kafanu, da čujem neke divne pesme Tozovca, Harisa Džinovića. Sad, je li imate povratne informacije šta se sluša trenutno u Užicu? U Užicu? E, sad ću, znam, bio mi je ovde gost Zoran Predin i rekao je da će imati koncert u Užicu i to sa nekim bendom, nisam znala da i dalje postoji. E, to je ono što znam, Lačni Franc trenutno, možda još i Truba, Dejan Petrović. Znate što sam čuo, recimo, da u našim manjim gradovima se sluša možda i najkvalitetnija muzika. Sigurno. A jedan moj prijatelj je otišao, recimo, u Zaječar i, ne znam, promenio je 4-5 kafana i čuje fantastičnu, dakle, muziku, uglavnom ozbiljan rock'n'roll i šta ja znam. I onda je jednog konobara otprilike izanketirao, pitao: a šta je tajna, kako to ovako dobra muzika u Zaječaru? Ja sam očekivao, znači, nešto malo harmonika. A onda je konobar, ali mu je konobar odgovorio kao: pa mi smo sve ove koji vole harmoniku poslali u Beograd i mi sad slušamo super muziku. Ne, ozbiljno. Tako se pojavila i grupa Smak. Ja sam Milanovčanin i mi smo u Milanovcu čuli za grupu Smak pre nego što je čitava Jugoslavija čula za Točka. I čak smo
prvi čuli za Lazo Ristovskog, on je iz Kraljeva imao neku grupu. Oni su vjerovali ranije u pratnji Lepe Lukić i Miroslava Ilića, ali imao je neku rock grupu i tako smo mi prvi čuli za njega. I to su ljudi koji su postali velike... A i ta grupa Smak je imala neki onako, da tako kažemo, ime koje je nešto predviđalo šta će da se desi sa bivšom državom. Oni su jedini pogodili. Oni su jedini pogodili. Bijelo dugme nije, iako moja karijera se poklapa sa Bijelim dugmetom. Ja sam prvi pravio te intervjue sa Goranom Bregovićem kad je došao 1974. u Beograd, kad je nastupao. I čak sam i kad je pravio onu pesmu Pljuni zapeva moja Jugoslavija, ja sam ga vodio kod Srđana Vukmanovića Tempa da peva s njim u duetu pa da je Silo i nepravdo. On je htio Koču Popovića, Koča koji je divno pevao i francuske šansone i španske pesme. Imao je problem oko javnog nastupa. Ne, nije htio da čuje za to, kažem. Evo, recimo, Koča nije znao da Irina ima školu javnog nastupa, tako da je možda mogao da ode kod nje. Ja sam imala školu novinarstva prošle godine i to je sjajno prošlo, a trenutno sam u Centru za talente Kosmo, pa nas ima nekoliko koji tako razgovaramo sa decom i sa mladim ljudima i gledamo zašto bi voleli da se opredeli, zašto su talentovani, pa od sporta, pa evo i do javnog nastupa. Pa kultura izražavanja. A jel se plašite da neće samo mladi talenti da dolaze pošto su... Ja sam od 16. godine novinar, da mi čovjek da ponovo 16 godina, ja bi se upisao kod Irinu u tu školu. Pošto sam čuo da je i Marija Kilibarda, dakle, u Irininom društvu, pretpostavljam da bi ovih i 16 plus dosta bilo koji bi hteli da pohađaju. Ako želite nešto da sad počnete, da obnovite gradivo javnog nastupa, pa dobro došli ste. Svakako. Recite mi šta vi slušate trenutno. Koju muziku? Evo, sinoć sam slušao Pogorelića. To me podsjetilo na jedno divno prijateljstvo. Ja sam njega upoznao kad je bio diskvalifikovan u Varšavi posle Moskovskog konzervatorijuma. Išao sam na sve njegove nastupe. Ja sam pravio te spektakularne intervjue s njim, razgovarao s tim menadžerima njegovim kad je se otisnuo u svet. Nekoliko godina sam bio na njegovom comeback nastupu u Vatroslav Lisinski dvorani u Zagrebu. Ovo je drugi njegov nastup. On pokušao da se vrati na tu veliku scenu. Imao je zdravstvenih problema. Lečio se Brojsovim čajevima u onoj banji gde je opat Brojs to smućkao. I videli smo ga na vrhuncu. Doneo je jedan, dovezao je jedan skupi klavir. Sramota je bila da u Kolarcu, najboljoj dvorani u Evropi, sa najbolje zvučnim performancama, nije bilo profesionalnog klavira. Eto, Pogorelić je se potrudio da dobijemo taj klavir i svirao je majstorom. Malo ljudi zna da je Pogorelić u stvari prve note naučio upravo u našem prestonom gradu. Ne, on je rođen u Beogradu. On je rođen u Beogradu i završi osnovnu muzičku školu Vladimir Vučković, jel se Vučković zove, u njegov otac je bio član orkestra Doma JNA. E, ja nisam slušala Pogorelića, a ću slušati Iskru Radović, moju čerku 27. Moram da imam njen prvi koncert. Mislim, jednu pesmu peva na violini, ja sam pesmu peva na violini, dobro, svira kompoziciju. Čekaj, ti si bila šokirana kad se jedan put vratila i donela neke pare. Irina je pitala odakle ti pare. Ne, ona je zvala sva ponosna. Ona je svirala u parku violinu, a onda su joj plaća. Ja sam bila šokirana, kaže, ja sam mislila bit ćeš ponosna. A eto, dodatni prihodi, mislim, danas su teška vremena. I dobar je preduzetnički duh. Ima preduzetnički, ali smo stavili tačku na to. Jednu studentkinju akademije koja svira ispred Srpske akademije nauka u Knez Mihajlo. Najtalentovanije dete. Da, jedna mala Jovana koja je potpuno fantastična. Ali to su lepe stvari. Realno, mi smo talentovana nacija. Kad smo krenuli sad u ovaj porodični deo, neću propustiti priliku da vas pitam, vaša supruga je pisac. Jel čitate njene knjige? I ko je bolji pisac, Marić ili Vesna Radosinović? Ne, ja sam čak dao neku izjavu koju ona citirala. Kaže, jadna ova bi sada žela da iz te faze popularnih ženskih hitova pređe u ozbiljnu literaturu i ona to radila nekoliko godina, tako da
prvi put Vesna Radosavljević kao krajnje ozbiljan pisac. A i što će sirota Vesna kad je Marić non stop na Happy-u, dakle od sumraka do svitanja, ovaj, šta će nego piše knjige? A možda je to dobro, ja sam pobegao na televiziju, ali ja imam sreću da u ovoj prvoj fazi jutarnjeg, dok ona još spava, mogu da priča šta god hoće. Ona ne gleda tada. Ali od 9-10 onda, ja moram da se malo uozbiljite. Ne, moram da vozim računa jer se meni meri svaka reč, tako da... A primetila dragi, sam baš vodite računa. Dragi gledalci, ja se izvinjavam, ali eto, imam strogu ženu. Do 9 ste vi, a onda ste preoblikovani, je li tako? Probudite se ranije oko 7, više ne znam šta govorim, jer sam potpuno slobodan. Kao pušten slanca. Napomenuo sam da na televiziji provodite dosta vremena. Recite mi, kako ste uspjeli, čini se da ste vi jedini čovjek koji je uspio da ukroti Vučića, dakle i da on njemu daje, da tako kažemo, neke naloge, pošto u nekim intervjuima probijali ste termine, pa publika imala utisak dok vam se htjelo. Kako ste to uspjeli? Pa da, ali nikad nisam uspio da ga ubijedim da pustimo reklame, iako je to nama jako značajno. A on, pošto je to direktan prenos, nije mu odgovarao da sad on čeka 15 minuta da nastavimo emisiju zbog reklama. I onda je to trajalo. I onda je to tako trajalo u nedogled, ali eto, to su zanimljive emisije. Ja razgovaram sa različitim ljudima, od predsjednika države, ministara, zanimljivih ljudi, ali razgovaram i sa ljudima... Iz nekog drugog miljeja. Iz drugog miljeja. Ja mislim da je to dužnost novinar, da razgovara sa potpuno različitim ljudima i da bude na izvestan način njihov i ispovednik i sabesednik, i to je dužnost novinara. To tako rade novinari svuda u svetu. Vi ste počeli u printu, završili ste na elektronskim medijima. Jeste li to na vrijeme? Kad sam bio mladi, pametan, mene nisu puštali kao subverzivni elementi, naravno ne prijete na televiziju. Tek kad je došla sloboda 5. oktobra, ja sam mogao se pojaviti na televiziju. Meni su samo jedan put pustili kad Milošić je režim nije znao kako se obračuna sa Šešeljom. Jer Šešelj pobedio i Matiju Bećkovića i Branu Crnčića, sve u direktnom duelu s Briso i negdje su mene našli i pustili me u ring sa Šešeljom od 2-3 sata na nekoj čuvenoj televiziji. Ja sam se borio kako sam znao i umeo i Šešelj mi ono što sam u lice izgovorio ne oprašta i svaki put kad dođe u emisiju ponavlja da sam rekao da ga je Kim Il-sung voleo više nego svoga sina Kim Jong-ila, to je otac od ovog Kim Jong-una. Da je Enver Hoxha streljao svog zamjenika Mehmeda Šehua kad je saznao da je on stric od Voje Šešelja. Da li je Voja Šešelj Srbin, Hrvat, Albanac ili nešto? Šta je Voja Šešelj na kraju? To sam sve izmišljao. On ima Srpska akademija dala uverenje da je Srbin. Potvrdu, je li tako? Da, i da je veći Srbin od svih nas. Možda smo mogli da uvedemo to u sertifikaciju Srbstva. Ja nikad nisam imao uverenje da sam neki naročiti Srbin. I za kraj, da vas pitam kakvi su planovi za Happy televiziju, kakvi su vaši lični planovi, hoćete negdje da putujete za novu godinu ili ćete provesti rano? Ja čekam gospodina Marića da mi da zeleno svetlo da otputujem. Vrlo rado je ovako javno, gospodine Mariću, ću moći malo da otputujem od 1. do 7. Evo da se pridružim ja molbama. Molim vas. Da izađete u susret. A ja kad bi mogao da oslobodim sebe za novu... Onda bi ja samim tim bila slobodna. Bila bi i ti slobodna. Ajde, oslobodite sebe da bismo zajedno bili slobodni. A planovi, pa ne volim nešto mnogo unapred da planiram, ali srećna sam i zadovoljna što radimo zaista jutarnji program koji ljudi vole, što imamo 15 gostiju po emisiji, to su zaista različite teme, mnogo novih priča, ispovesti, saznamo, rešavali smo neke probleme nekih ljudi, negdje to je najveća satisfakcija svih nas novinara i da nastavi da nam bude jutarnji program ovako dobar i gledan i kvalitetan i u 2018. Ja ne znam, mnogi važni ljudi su ovom narodu propastili život tokom ovih decenija. Ja nisam mogao da im pomognem, mogao sam samo da ih u nevolji zasmejem, ali mislim da je i to dovoljno. Mada ljudi veruju da ja mogu da im pomognem ovdje, kad se završi program, na stotine ljudi čeka, neki bi se zaposlili, neki su nezadovoljni sudskim presudama.
Ali nije samo neki ti. Se kriju od potemnica. I oni misle da sam ja čovjek koji to sve može da ali reši. Ima i onih dama. Ja uvijek imam neku lepu reč, eto, to je tako. Što mogu Marić, meni. Mogu da kažem da ima i onih dama kojima je dovoljno samo da vas pozovu ujutro jutarnji da kažu Mariću, brutalno si lep. Da, ha. Da, bilo i tako. Ha, to je... ja mislim da je to provokacija. Pa, ko zna, ko zna. Uglavnom, hvala vam što ste bili moji domaćini i gosti. Želim vam sve najbolje u 2018. godini i nadam se da ćemo imati još mnogo dobrih i kvalitetnih susreta. Hvala. Moji gosti jutros su bili Irina Vukotić i Milomir Marić. Sve najbolje. Hvala. Hvala.